Dedo. Šta je? Gde si ti podirao ove hlače? Na bodljikavu žižicu. Pa koju žicu? Po bodljikavu. Odlučio da bi bježim s migrantima. Popela sam se na glavu i zaglavim na bodljikavu žižicu. Na poslu, brate, preskakao neku ogradu i zakačio sam. A svašta, Bože, pa vidi ima i krvi. Ha, naravno da ima krvi. Nije bodljikava žica pravljena od svile i kakadife, nego od čelka, brate, ogrebo se. Ma ovo, ko da te neki pas grizo. Daj vam telač. Kakav pas sad? E, a znaš što Snježa ima psa, ova što radim? Ja juče vidjela. Ojoj, neki ogroman, rasni, opasan. Znam. Kako ti znaš? Znam, kad sam dolazio u kakafanu, neki dan vidio sam ga. Džukela ogromna, jede se srednjoškolce. Joj, ne daj Bože, njemu pasti u čeljust. E, jeboton, sad se otla više. Tog ću čuke, pusti ga kraju. Aj ti nama, ćera, pričaj kako je bilo na poslu. Jesi li se ti umorila? Pa, bilo fino na poslu, bilo posla. Imala sam i bakšiša 17 maraka. Uhohohoho! 17 maraka! A pa ajmo sutra da vidimo po pošta, po Porsche kakajen. Imaš se čemu i radovati se 17 maraka. Pa svaka marka dobro dođe, šta hoćeš? A ta priča da vataju konobarice uopšte nije tačna. To je čista laž. Baš onako poštuju osoblje s uvažavanjem. Znači, obraćaju ti se sa vi, jelka. A ne govore ti, gagara, dogu zajderva vamo, donez depi pivkaru. Znači, tebi se taj posao se svidio? Pa, mogu ti reći da jest. Nije teško, onako, baš fini gosti. Mogla bi ja to raditi? Pa čekaj, znači, sviđa se to? Pa, sviđa mi se, što da ne. Ono, fini gosti, nikome ništa ne maltretira, pa malo imaš bakšiša, a gazdarica ova Snježa, baš fina kao gazdarica, poštena. Ček, pa ti tamo ostala zastavno raditi. Pa kad bi im trebalo, što da ne, bi. Ženo Božja, to što su oni fini, to su fini prvi dan, dva. Poslije to kad se počne napijat, pa to kad te počne drpat, štipat, pa roktat na tebe, pa svašta ti govoriti, biza, gara, dođi, mala, oho, opa, ruda, vlaga, oha, bubuti, to su sve ludo. Ma to uopšte nije tačno, šta je s tobom? Pričala mi je Marija, a i Snježa kaže da su baš fini gosti. I uglavnom su to ljudi koje mi sve poznajemo. I dolaze stalni gosti. Man se, ženo kakafane, imaš ti kod kuće šta raditi, imaš kod kuće i tatacnu, a imate koji za gugujicu vovatati.